Hteo bih da napomenem, možda je načelnik već to upomenuo, ali ajde još jedno da se ponovim, ako treba da smo sad trenutno u fazi kada se od samih učesnika komasacije uzimaju želje, usvojena je mreža poljske pute, to isto je jedna bitna faza i očekujemo da u veoma bliskom, da kažem, periodu i sprovedemo komasaciju. Faza krčenja treba da počne, za razliku od drugih opština, ovde nema nešto mnogo zemljište koje je predviđeno za krčenje, što je dobar znak, znači da se zemljište obrađuje i eto, to je to. Nadamo se da će ovo biti jedan dobar primer komasacije za ovaj deo Srbije i da ćemo sledeće godine moći da predstavimo Izvori Berilovac kao jedan dobar primer i zašto ljudi treba uopšte da rade komasaciju. Pa projekat traje, da kažemo, počeo je negde aprila, maja prošle godine i predviđeno je da se završi do kraja ove godine, odnosno, ajde kažemo, samo uvođenje posljeda, ali ostalo je da se, ajde kažemo, proleće sledeće godine kada se završi.